U današnjem videu obrađujemo igru Patchworks. Teodora, zašto se smiješ? Ja ne znam da li sam u životu igla gluplju igru, ali... Stvarno? A meni nije toliko loša. Igru možete obaviti na sajtu kolofus.rs, a sad odgovorimo na neka pitanja vezana za ovu igru. Spremna sam da budem glavni hejter u ovom klipu, da. Pre nego što krenemo na pitanje, odgovore čisto nešto ako malo da se uputim u igru. Igra je zanimljiva, znači u dva igrača je, jednostavna je. E sad, jedino što je sad, imamo jako puno igara koje su za dva igrača i onda Patchwork ulazi u veliku konkurenciju i mislim da iskreno ne bi se baš probio. Ne, ali mene se nije probio. Ali odgovorit ćemo na pitanja pa ćemo da vidimo šta se dešava. Znači, da govorim na prvo pitanje, kome bi preporučio ovu igru? 3, 4, sad! Teodora. Ti si se nešto napisao, tako da izvoli. Ja da krenem prvi. Napisao sam dva igrača, znači to sam rekao odmah startu, igre za dva igrača, znači generalno preporučujem ljudima koji neće često imati velike ekipe i često će biti sami ili igraće u dvoje. Ovo je zanimljiva igra da se odigra nekih stotinjak puta, znači nije toliko loša, uvek je nešto drugačije i zanimljivo. Meni se lično sviđa, znači ono što sam rekao par, znači ako ste u paru, uglavnom ste sami, idete negdje na more, putujete često, ovo je igra koja može da se, ovo je napisano putovanje, znači igra koja može da se izvadi mala praktična kutija, možete da igrate čak i u vozu i šta znam, nije ono, znači jednostavna igra, jako lako se uči. Napisao sam Sudoku, Lovers, znači ljudi koji vole Sudoku, ljudi koji vole Tetris, to je na taj fazon, znači slaganje oblika, da kažemo, treba vam neki smisao da raspodelite gdje bi šta stavili, gdje ćete koji da ostavite, malo da prebrojite unapred i šta ja znam. Tako da, toliko od mene. Pa ništa, ja bih preporučila početnicima, zato što igra je stvarno jednostavna. Znači, bukvalno kao Tetris. I to su sva pravila. Slažeš, skupljaš te, šta su ovo, praline i eto, cijela poen. Da, pralina nam predstavlja jedan poen. Iskreno mislim da bi meni bila dosadna da igram više od 3 puta. Ali bude drugačije svaki put. A šta znam? Bude drugačije, što ovo sve postavim nasumično i vi u principu se pomerate za 3 polja, znači do 3 polja možete da uzmete, recimo ako sam ja tu. Ali ne moraš da ne možeš, ne moraš da imaš nikakvu strategiju, samo tako slažeš i razmišljaš kako ćeš da složiš i to je to. Pa dobro, to je neka strategija. Pa kažem ti, kao Sudoku nešto, nije baš sad... Ali baš jednostavna igra, zato su početnici kod mene. Ja mislim da igru mogu i čak deca da igraju, ono, osnovna škola. Pa mogu, ali ne mogu da pobede maturce, verovatno. Osim ako nisu baš dobri. E pa sad, maturac da igra s njima. Najbolja stvar vezana za ovu igru. Koliko se Teodora raspisao, s obzirom da ne voli igru? 3, 4, sad. Ajde, Teodora, molim te, kaži. Nisam pročito sve spisao. Priznajte to nacapati da kažeš. Nije, ja isto mnogo volim čokolade, to je jedino dobro u ovoj igri. Nemojte veriti, Teodora, ne samo hejter. Ja sam napisao vreme, znači pod vreme smatram vreme igranja. Na kutiji piše 30 minuta, ako ste malo uigrani, igrate češće, treba vam 15, maksimum 20. Tako da to mi je prva prednost, možete odigrati lupam više partija, pa recimo da igrate na 3 dobijena i tako nešto, pa bude i to malo zanimljivije. Drugo sam napisao, mogu da igra i deca. Znači ono što je Teodora rekla, nije stvarno nešto jako komplikovana igra, nije teško da se shvati, tako da deca mogu da igraju. Veličina kutije, nešto sam nešto malo pričao i u prvom delu. Znači jednostavno mala je kutija, možete ponesti bilo gde na neki odmor, možda da vam stane u... Čak i ako prebacite u neku kesu, pa samo strpate u ranac, a bude zanimljivo. Postavka. Postavka, uzmeš iz trešića, iz kutije i to je to. Bukvalno ovo stoji nasumično, samo malo poslažete da se zna koji je red, jer ovaj se mali anđeo pomera do 3 kupit ili šta je, do 3 se pomera. I to je sve od postavke, dva srca se stave na početak i onda se ovo pomera bukvalno kao na ljudice čoveče, ne može nastaviti. Šta je loše u ovoj igri? A gde je moj, ovaj sumđer, si izvala moj? Molim te, nemam izmeti sumđer, znači ono, em što me hejte, što im uzimaš sumđer, sakraću ga sad na lijevu stranu. To zato što me zoveš hejterom. Ja sam upozorila na početku, rekla sam da ću da budem glavni hejter ovog klipa. 3, 4, sad. Ne znam, meni je baš dosadna igra. Možda zato što ja volim te malo više komplikovanije, ne znam. Ali meni je predosadno. I samo čekaš kako će onda složi i to je to. Meni je predosadno, stvarno. Nema nikakvog uzbuđenja, nikakve nešto kao sad ću ja njega da zeznam, sad ću ja da preuzmem, nema ništa. Nema neke akcije. Baš onako, za nekoga ko voli opuštene igre. Čak što više, ne mislim opuštene igre, recimo ljudi koji vole opuštene igre, ja bih opet preporučio Everdell, jer je u principu igra
prelepa, ne nerviraš se mnogo, čak i ne znaš da li gubiš dok se ne izbroje poeni, ali ima i tamo neke stvari, dobro sad nećemo sad da pričamo o toj igri, ali u principu imaš drugu klipu, da imate drugu klipu, ali u principu pravo si. Sada ja sam napisao i jednostavnost, znači to zašto je previše jednostavna, brzo postane dosadna, znači sad koliko brzo. Znači slažiš se sa mnom. Pa dobro, ne baš tako brzo kao što si ti napisala, ali posle nekog vremena, verujem da igra postane dosadna, jer je manje više isto. Napisao sam srca, nekako previše mi je ženskasta. Jeste. Kolačići, neki ovo, da, praline, srca, kao, treba da igraš. Ova igra je idealna da pokloniš nekome za Valentine's Day. Jeste, ja mislim da je zato i napravljena. Idealna. Mislim da je bukva zato i napravljena, čak si zove Valentine's, pogled. Eto, igraš jednom godišnje kad je Valentine's, čao. Ali su mogli napraviti malo bolju kutiju, znači dizajn kutije je loš. Mogu da bude bukva kao bombonjera i bilo bi 100 puta bolje. Znači, ne znam ko je dizajner, hejt za dizajnera. I to mi je bilo sljedeći dizajn. Znači, dizajn mi je ono level, da sam ja dizajnirao, bilo bi lepše garant. Toliko od mene. Iskreno nisam zadovoljan. Znači, ali igra nije toliko loša. Kao što ti je dobra govori. Tvoja ocena je 1 do 10. 3, 4, sad. 3. Pa dobro, ja sam dao 4. Pa eto. Nije velika razlika. Nisam nešto mnogo veći hejter od tebe. Iskreno, evo, ja da obrazložim moju ocenu. Igra nije loša, mislim da ima mnogo boljih igara u dva igrača. Nekako mi je kao, ovo mi je kao možda za starije ljude. Ne znam da li to ispravno reći. Kao, znaš, ono ljudi koji vole da igraju trio minus. Domine, razumeš? Jedna, to je taj neki vibes. Da. Veći ljudi koji su u društvenim igrama, koji su igra nekomplikovane igre njima, ovo neće biti zanimljivo i neće mi izlaziti na sto. Čak, iako je za dva igrača, igra je previše jednostavna i jednostavno mislim da neće doći na sto. Eto. Da, slažem se. Ti još nešto da ishejtuješ? Pa ja sam, mislim da sam dosta hejtovala. Dosta, nećeš više, jel? Neću. Tu ću stati. Da li bi je ostavila u kolekciji? Mislim da svi znaju odgovor na to, ali... 3, 4, sad! Ne. Ne i no. Ne. Zašto ne bi ostavila u kolekciji? Pa već smo, ja mislim, odgovorili. Pa mislim da smo sve rekli. Jednostavno, ne može dođe na sto pored drugih igara. Čak i u dva igrača, ono, možda uđe u top 10, ali opet ima 9 drugih koje su bolje. Znači, ako uđe u top 10, bit će 10. Da. A i to, ako? Pa, ako nemam dovoljno igara da napravim kolekciju dva igrača, onda će ući. Ali inače, vjerojatno ne bi ušlo. Da. Imaš još nešto da ishejtuješ? Nemam. To bi bilo to za ovaj video. Hvala vam što ste gledali. Nemojte zaboraviti sve igre koje obrađujem. Možete nabaviti na sajtu konflux.rs. A mi se vidimo uskoro u novom klipu. Ćao!